se ekološkom pokretu Novog Sada, naravno akademskoj zajednici. Pitanje ovde da otvorimo debatu. Tema debate može se prevede da li želimo rešenje, da li postoji korak napred, da li možemo da rastemo u zakonu ekspanzije ili ćemo izabrati ovaj drugi tok, jednostavno suprotno ekspanzije. Konkretno, tema je permakultura ka samoodrživosti i hteo bih da naglasim da ovde imamo debatu. Jako je važno da osetimo duh debate. To uključuje pitanje i odgovore. Znači, volao bih da napravimo jednu interaktivnu prezentaciju i da otvorimo jednu javnu debatu. Ona u sebi sadrži vrlo važne elemente i da konkretno osim ove debate moramo da razumemo da samo govorimo o potencijalnim problemima. Iza ovog govora, iza naše razmene informacija, verovatno stoji jedna veća slika. Znači, ako govorimo, to znači o čemu. Deo toga je s kim, gde, na koji način, zašto i naravno jedan ekonomski aspekt sa čim radimo. To nije samo ekonomski aspekt, taj aspekt ima u sebi elemente zajednice. Jedna ideja je pitanje holizma i mi nalazimo da danas generalno, gde god da pogledamo, govorimo o krizi. To je kriza morala, to je kriza ekonomska, to je kriza ekološka. Negde se pokazuje da iza celog aspekta krize stoji jedna svest koja je na neki način iscrpkana i potegnuta u glavu. Da li potencijalno možemo da pogledamo jedan holistički pristup, ne bi li našli jednu zajedničku platformu, ne bi li mogli da uspostavimo jedan aspekt kontribucije, odnosno razmene, ne bi li uklopili jednu ljudsku baštu, bogatu plodovima, raznoraznog intelekta, raznorazne emocije, ka rešenjima koja nas vode u samoodrživost. Želim da otvorim debatu, ne da bih podučavao i ispravljao bilo čije poglede akademske zajednice, poglede stručnih ljudi, poglede sa aspekta ekonomije. Bolja ideja da pogledamo to kao, ne samo kao naučni aspekt, nego da pogledamo sa jednog nivoa onoga što se trenutno dešava u ovoj zemlji i da pogledamo sa aspekta jednog trenda koji se trenutno pokazuje u ekološkoj zajednici u Novom Sadu, takođe i u jednom širem aspektu. Sada vidimo da jednostavno permakultura počinje da ulazi u sve polje društva, računajući i organe lokalne samouprave, što ćemo pogledati za minut, ulazi sigurno u obične ljude koji se bave paštovanstvom, ljudi koji bi želeli da imaju svoju zemlju i potencijalno ovo izlaganje žele da doprinese pravljenju mosta i prevazilaženja svih problema koje trenutno imamo. Energijskih problema, stambenih problema i problema ishrane kao deo jednog sveukupnog rešenja koje je holističko. Kad kažem da je holizam u pitanju, to znači da se radi o jednoj celini.
samim tim je i aspekt razumevanja i gledanja celog problema kao celog, a ne ulaziti u individualne aspekte ili specijalizacije. Jer mi znamo da generalno ljudi su proveli životni vek radići vrlo teško, radići u oblasti ekonomije, šumarstva, biologije, ekologije, raznoraznih disciplina koje su vrlo, vrlo opširne. Generalno, ne postoji niko ko može da se postavi kao dogmata prema prirodi. Samim tim jer priroda sadrži u sebi i jedan aspekt koji nije običan. Neću ulaziti puno detalje, ali negde mi u stvari dodirujemo iskonsko pitanje i u aspektu odakle život počinje i kako se formira na originalni način. Od samog početka prelazimo preko, u okvirima permakulture, preko tradicionalne ljudske zajednice, hiljadama godina unazad. Permakultura sadrži u sebi sve aspekte i bazirana je na etikama i principima koji su zajednički. Bez obzira da li permakultura radi sa malim parčetom zemlje, da kažem, malom jednom bašticom, ili se radi u hektarima obradive površine, isti principi važi. Ja bih sada dodirnuo aspekte, znači etike permakulture. 3 etike generalno postoji. Ja nisam spremio puno materijala ovako za video i to, imamo samo jedan cvetić ovde, da to ćemo doći malo kasnije. Ali generalno, permakultura je zasnovana na svojoj etici i definisane su kao prva etika je preporod zemljišta, u to je uključeni preporod celog ekosistema. Zasnovana na drugoj etici da je sve što se radi u okvirima permakulture dobro i korisno za ljude i za ljudsku zajednicu. I treći aspekt bi bio pravilna raspodela. Ako pogledamo u samom korenu permakulture sadrži se samoodrživost. Po prvom aspektu, odnosno etici, preporoda zemljišta. Preporod zemljišta je neophodan i prvi korak ka regeneraciji celog ekosistema. Preporod zemljišta nosi sa sobom i ishranu ljudske zajednice i nosi sva rešenja. To je jedan prirodan proces. Ako, na primjer, svako, mislim i malo dete, ako odemo u šumu negde i vidimo lišće, kako je napadalo, ovde su to bogate naslage energije koja se akumulisala u sezoni ili, ajde da kažem, u više sezona. Postoji jedan proces razgrađivanja biomase u koji je uključen ceo jedan spektrum živih organizama, jedan biodiverzitet. To je stvarno aspekt gde možemo da prepoznamo i mikroorganizme kao deo razgrađivača, možemo da prepoznamo i fungije, pečurke kao jedan od elementa, takođe i složenije organizme, da kažemo, eto, gliste, na primer. Po pitanju, to je neophodno, znači, permakultura generalno prepoznaje proces u prirodi i gradi na tome. Umesto da prilazi sa, znači, bazirana na realnosti prirodnih procesa i ciklusa, koji uključuju i ciklus dana, i ciklus sezone, i godišnjeg doba, godine, uključuje ciklus od semena do ploda i nazad u seme. Na svakom aspektu sadrži u sebi samoodrživost. Da se vratimo na temu. Permakultura ka samoodrživosti. Hajde da počnemo od samoodrživosti. Ja neću dugo da se zadržavam na ovome, ali sigurno samoodrživost se postavlja kao ključna reč. To je verovatno i cilj. Permakultura bi bila jedna alatka kako doći do toga. To je ovako najjednostavnije.
Samoodrživost se danas pominje na svim nivoima. Od Ujedinjenih nacija, od projekata kao što su Milen 2000 ili 2015. Pojavlja se na svim političkim nivoima, pokazuje se u diskusijama lokalne samouprave, pokazuje se i kao inicijativa lokalnih ljudi na svojoj zemlji, zato što počinjemo da razumemo aspekt samoodrživosti. Pokazat ću vam jedan primer. Ovo je strategija održivog razvoja opštine Knjaževac. To je jedan dokument od više stotina strana koji je zasnovan na Milenium 2000. I na prvoj strani naš dragi predsjednik opštine, inače radimo jedan projekat ovdje u selu Štitarac koji je u opštini Knjaževac. I jednostavno aspekt samoodrživosti pokazuje se na nivou lokalne samouprave. Ja ću jednu rečenicu da pročitam odavde. U uvodu ovog dokumenta kaže se da je strategija održivog razvoja opštine Knjaževac dokument koji će biti plan svih planova za naredni period. Da je ovo dokaz da ništa ne prepuštamo slučaju, da ne funkcionišemo danas do sutra, već da znamo šta hoćemo i da znamo kako želimo to da ostvarimo. Ovdje se kaže da su svesni činjenice da nam niko drugi neće pomoći ukoliko mi ne pomognemo sami sebi. Između ostalog, kao taj krajnji cilj, navodi se da je samoodrživost bi se pokazala da bi opština Knjaževac postala jedno poželjno mesto za život. Da li će opština Knjaževac uspjeti da postane samoodrživa? Pitanje je koliko je sposobna da se uključi u jednostavno ovaj malo drugačiji pristup koji je zasnovan na holizmu, odnosno sagledavanju te veće slike. Samim tim, sa druge strane, pošto je opština Knjaževac uokvirila svoj program u okviru Milenium 2000, mogu da vam kažem vrlo lepu vest. Permakultura rešava sva pitanja koje su navedena i u okviru Ujedinjenih nacija. Permakultura daje direktne rešenja i odgovore na ta pitanja po svim aspektima. Očuvanje resursa, reciklaže, obezbeđivanje prehrane za stanovništvo. Znate, to su velike teme. Sa druge strane, jedino će se desiti ako prepoznamo, znači, te prednosti i da se ovde radi o jednom blagom putu, da se ne radi o ljudskom egu, da je više eko nego ego, da je jedna kvalitativna promena potencijalno ispred nas i da danas individualno zalaganje, posebno u ovoj tehnologiji danas sa kojom živimo, vodi u jedan aspekt razmene ideja, razmene znanja. Pre 20 godina to nije bilo moguće. Biblioteke su bile zatvorene, fakulteti su bili mesta otprilike samo za najbolje đake. Danas jednostavno ljudima je dozvoljeno da nadgrade svoje znanje na više nivoa. Svakome preporučujem da na neki način posle ovog mog kratkog izlaganja pogleda malo u ključne reči samoodrživosti i permakulture, zato što imamo puno materijala. Posebno sada, jer u okviru permakulturne asocijacije imamo jednu dobru i zdravu osnovu za dalji rad u okviru ljudi koji imaju permakulturno znanje na nivou permakulturnog dizajnera, u jednoj zajednici koja potpuno razume koncept etike i principa koje permakultura nosi sa sobom. Ljudi koji se organizuju u grupe u svojim funkcijama ne bili premostili taj most, ne bili približili to znanje koje je publikovano na stranim jezicima široj zajednici u svim nivoima, kao što je po mom mišljenju neophodno našem društvu. Pored aspekta samoodrživosti, ja verujem da svi znamo šta je samoodrživost.
da je u pitanju proces koji je stalan, koji traje, koji ostaje za nove generacije, više vrednosti. Potpuno ista stvar se dešava u prirodi. Ako imamo jedno polje koje je potpuno napušteno, vidit ćemo vrlo brzo da se pretvara u šumu. Jer sama priroda radi u procesu ekspanzije i stalne nadgradnje i na svakom nivou. To se verovatno dešava i individualno sa ljudima. Hajde da pogledamo u permakulturu, konkretno po definiciji. Permakultura je u osnovnom aspektu permanentna agrikultura. I to je jedna stara definicija koja je i najlakša, ali najlakše približava sam pristup, prvi pristup permakulturi. Sad razumemo, posle 35 godina, da permakultura sadrži u sebi mnogo više. Samim tim, jer su aspekti samoodrživosti ugrađeni u etiku i principe i radove koje permakultura radi i rešenja koje permakultura nosi sa sobom. Lično mogu da kažem da je permakultura metodologija učenja dizajna iz prirode ili prirodnog dizajna. Taj proces uvek traje. Mi uvek učimo po nešto i svaki dan po nešto malo. Potpuno isto u permakulturi zato što je vrlo široka i u sebi obuhvata mnoge aspekte koji vode prema samoodrživosti. Ovde imamo jednu malu grafikicu i dok pričamo o aspektu samoodrživosti pre ulaska u etiku i principe permakulture, volio bih da dotaknem tu jednu spiralu samoodrživosti koju u sebi sadrži maltene sve ljudske delatnosti i elemente, prirodne elemente. Ako pogledamo u okviru građevine ili reciklaže ili tretmanu voda, ako pogledamo aspekt alternativne energije, alternativne proizvodnje, zdrave hrane, sa tradicionalnim aspektom, ako pogledamo socijalnu dimenziju, i ekonomiju, odnosno potencijalno nadgradnju ekonomije, odnosno jedan sistem koji je stabilan, jer je zasnovan na direktno je vezan sa zemljištem i plodnošću zemljišta. Ispostavlja se da je vrlo kratak put od zemlje do stola na nivou lokalnog domaćina, na nivou lokalne farme. Tu permakultura nosi sa sobom direktno rešenja, ali isto tako daje jednu platformu, ne bi li se ljudi umešali sa svojim individualnim doprinosom. Permakultura nije dogma, na neki način i nema definiciju, u smislu da ima toliko definicija permakulture koliko ljudi se bavi njom. Tako da je jedno dobro, zdravo, otvoreno polje za komunikaciju, za razmenu, za učenje i nadgradnju. Samim tim, ne samo da se iskustvo prenosi između onih koji su iskusni prema onih koji su neiskusni, nego se uči direktno iz prirode. Tako da je to još jedna, kako da kažem, lako prihvatljiva opcija i nešto što je otvoreno za svakog člana generalno. Zašto sam izneo ovaj cvetić? Otprilike, bilo koji od ovih elemenata u ovoj latici sam za sebe, bez obzira koliko potkovan znanjem, ako nije uključen u tu veću sliku koja vodi prema samoodrživim rešenjima, jednostavno vrlo je teško ostvariti. Iza permakulture stoji permakulturni dizajn. Taj dizajn uključuje u sebe sva rešenja, između ostalog i ekogradnju, reciklažu otpada, tretman voda kao i irigacione sisteme, sadrže elemente alternativne energije, naravno aspekt gajanja zdrave hrane,
i samim tim, pošto je zajednica uključena u ceo proces u jednom holističkom smislu, da svi sve znaju i da postoji jedan, kako da kažem, zdrav pristup prema prirodnim procesima i zdravo razumevanje da i mi sami pripadamo ekosistemu, da smo integralni deo ekosistema, umesto određeni pojedinci izolovani u gradovima. Problemi postoje, a sa druge strane rešenja postoje. Dizajn je vrlo važan u permakulturi iz više razloga, ali ovog trenutka ja ću samo napomenuti, iako ovaj cvetić izgleda vrlo razgranato i na neki način može u sebi da se drži ogroman broj informacija, samim tim što ovde napravimo industriju na neki način, veliki aspekt. U samom sredinu primetit ćete etiku. Ako je etika u samom centru radova koji se tiču samoodrživosti, onda postoji jedna zajednička platforma, ne bi li se bolje razumeli u toj etici. Sa druge strane, hteo bih prilike da lično da nas obratim ovako, ne bi li lakše mogli da razmenimo informaciju u okviru permakulturne zajednice, u okviru daljih razmatranja. Hoću da kažem, evo da pogledamo, evo sad iskoristit ću ovako ovu grafiku ovde. Ako pogledamo ova 4 elementa, na primjer, 1, 2, 3, 4, napravimo jedan grafik, onda